Pozdrav svima, danas nastavljam priču o silicijumu. Prvi video je bio dosta gledan, oko 150.000 prikaza ima do sada i stiglo je dosta pitanja, kao što, na primjer, zašto moj lekar ne zna za silicijum, ako je silicijum tako važan, zašto tek sada čujemo o njemu i kombinacija, moj lekar kaže da je silicijum glupost zato što nikad nije čuo za njega. E pa, ovo je video koji će vam u detalje objasniti zašto je silicijum važan pre svega za zdravlje kože, kose, noktiju, ali i zglobova, hrskavice, krvnih sudova i svuda tamo gde se nalazi vezivno tkivo i kolagen. Zašto lekari ne znaju o silicijumu? Pa zbog toga što nismo bog zna šta učili na fakultetu o silicijumu. Ja jedino čega se sećam je silikoza pluća koja se javlja kod ljudi koji su izloženi nekim parama, isparenjima koje sadrže silicijum, kao što su rudari ili ljudi koji se bave peskiranjem, čini mi se da se tako zove. Znači, to je to pomena silicijuma na medicinskom fakultetu. Danas postoje značajni naučni radovi koji objašnjavaju koliko je silicijum važan za stvaranje kolagena, elastina, keratina, pa ću vam danas, kažem, malo više pričati o tome. Pre nego što pređem na detalje šta sve silicijum tačno radi u našem organizmu da bi imali zdravi, jak kolagen i vezivno tkivo, želim da pozdravim prijatelje današnje emisije. To je preparat Inderma Silica, već vam je poznato. Inderma Silica je preparat na bazi rastavića, u pitanju je organski vezan silicijum, lako iskoristljiv, u kombinaciji sa vitaminima B grupe koji su značajni zbog toga što podstiču dobru cirkulaciju, tako da ako imate bilo kakav problem sa kožom, kosom, noktima, vredi da pokušate da pijete bar 3 meseca ovaj suplement. Ono što je dobro je da još uvijek traje akcija 2+1, pa svako ko je zainteresovan za ovaj proizvod može ga pronaći na linku koji se nalazi u opisu videa. Tu su vam sve informacije, tu vam je web shop i ono što je dobro, te 3 kutije koje dobijate traju vam 3 meseca onoliko koliko se preporučuje suplementacija silicijumu za zdravu kožu, kosu i nokte. U prethodnom videu stiglo je nekoliko pitanja na temu gdje se silicijum nalazi u hrani. Ja sam malo nešto rekla o tome, ali sad ću opet ponoviti, znači da silicijum u određenim količinama možete pronaći u žitaricama od celog zrna, u pivu, u bananama, avokadu, crvenom pasulju, zelenim lisnatom povrću i tako dalje. Ponovit ću ono što sam rekla i u prethodnom videu, da namirnice koje dobijamo sa plantaža koje se tretiraju različitim herbicidima, insekticidima na bazi aluminijuma jako iscrpljuju silicijum iz tla. Tako da biljke koje rastu na takvim njivama imaju jako malu količinu silicijuma u svom sastavu. Zbog toga se ljudi češće okreću lekovitim biljkama koje su izvor silicijuma, kao što je biljka rastavić, jer rastavić ima neverovatnu sposobnost da upija veliku količinu silicijuma i raste u principu u poljima koja nisu tretirana različitim hemijskim pesticidima, insekticidima i tako dalje. E sad, šta kaže nauka? Nauka kaže da bez prisustva silicijuma u dovoljnim količinama neće doći do normalnog stvaranja kolagena, elastina, keratina ili jednom rečju vezivnog tkiva. Da ne bi ponavljala priču, o tome sam već pričala malo detaljnije u prvom videu, pa ako ga interesuje ova priča od početka, najbolje da pogleda prvi video, tako da ostavit ću u opisu videa link ka prvom delu ove priče. Prva stvar zbog koje je silicijum važan u našem organizmu je da omogućava normalan rad enzima i određenih gena, znači dovodi do aktivacije gena koji su neophodni za stvaranje normalnog kolagena. Znate koliko se sad danas priča o kolagenu, koliko je on važan za zdravlje kostiju, ali i kože, kose, noktiju. Neću sad ulaziti u priču šta sve radi kolagen, a kad kažem vezivno tkivo, kolagen, elastin, keratin, sve se to vrti oko jedne te iste stvari, odnosno zdravlja vezivnog tkiva. Da biste shvatili koliko je silicijum važan za stvaranje kolagena, ja ću vam pokušati na ovako jedan plastičan način da objasnim šta silicijum radi pri nastanku kolagenih vlakana, zašto je neophodno njegovo prisustvo da bismo imali zdrav kolagen. Zamislite, na primjer, da su, ovo sam uzela od mojih ćerki, učinilo mi se zgodno da vam objasnim kako nastaje. Znači, zamislite sada da su ovo lanci, takozvani alfa lanci.
Šta znači to alfa lanci? Kolagen nastaje tako što se određene aminokiseline su gradivni blokovi našeg tela, bez aminokiselina nema nam života, njih unosimo putem proteina iz ishrane, meso, mleko, jaja, koštunjavi plodovi, mahunarke itd. Bez dovoljnog unosa proteina naše telo bi jako patilo i bilo bi jako bolesno jer nema gradivne blokove. Tako da ono od čega nastaju proteini su oni sitniji delovi, su aminokiseline. E sad, zamislite kako se kolagen stvara. Tako što se određene aminokiseline, kao što su prolin, hidroksiprolin i lizin, znači to su nazivi aminokiselina, ređaju i napravi jedan alfa lanac. Potrebno je da se napravi tri alfa lanca i da se vežu jedan za drugi, da se umotaju i da pri tome naprave jedno vlakno koje će na kraju učiniti naš kolagen, naše vezivo. Prisustvo silicijuma je neophodno da bi se iz aminokiseline prolin nastao hidroksiprolin. Znači, ako se to ne desi, ovaj lanac se neće formirati i raspašće se. Nećete imati kolagena vlakna ili nećete imati zdrava kolagena vlakna. To je jedna uloga silicijuma. Znači, omogućava vezivanje ovih vlakana i omogućava normalno stvaranje kolagena tako što aktivira određene enzime hidroksilacije koji omogućavaju pretvaranje aminokiseline iz jednog u drugi oblik, da sad ne ulazim u to, nije ni bitno. Znači, ovo što sam vam ovako uprošteno objasnila je zapravo prokolagenski ciklus, kada iz prokolagena nastaje kolagen. Procenjuje se da u našem telu može nastati oko 900 grama prokolagena, ali da svega 100 grama je zreo kolagen, onaj koji se zaista ugradi u naša tkiva. Druga važna stvar koju radi silicijum, odnosno ortosilicijumska kiselina, to je taj organski oblik lako iskoristljivog silicijuma i onaj oblik silicijuma koji radi posao u našem telu, da povezuje kolagena vlakna, znači upravo ova vlakna koja nastaju ovim prokolagenskim ciklusom, sa proteoglikanima i glikozaminoglikanima, znači to su određene materije koje čine naš kolagen, našo vezivno tkivo, znači to zaista sad nije potrebno da ulazimo u te detalje. Ova šema vam pokazuje kad ima dovoljne količine silicijuma u telu da je povezivanje kolagenih vlakana zdravo, normalno i da imate zdravu kožu, kosu i nokte, odnosno imate te zdrave takozvane ukrštene veze. Dok ako nemate dovoljne količine silicijuma, te ukrštene veze neće raditi svoj posao i neće se proizvoditi normalne količine veziva. To vezivo će biti poremećene strukture kao i kolagen koji se nalazi u njemu. Koja je uloga silicijuma u zdravlju naše kože? Ovde, kao što možete vidjeti, imam jedan lep presek kako naša koža izgleda. Ovaj gornji površinski sloj koji ima ove dlačice zove se epiderm. Ovaj središnji sloj naziva se derm i on nam je najvažniji u ovoj priči. I ovaj donji sloj koji ima ovo malo, vidjet ćete, žuto, to je zapravo masno tkivo i krvni sudovi, naziva se hipoderm. Zato kada govorimo o kolagenu, elastinu, keratinu, vezivu, mi zapravo govorimo o dermu, šta se dešava u to središnjem sloju kože. Kada imate dovoljno silicijuma i dovoljno hranjivih materija koje će izgraditi kolagen, odnosno dovoljno proteina u svojoj ishrani, onda će ovaj derm da bude jak, zdrav i poprilično velik. Međutim, ako nemate dovoljno hranjivih materija kao što su aminokiseline i prisustvo silicijuma, ali ako ne unosite dovoljno vitamina C, onda će ovaj središnji sloj početi da se tanji. I vezivna vlakna koja se nalaze u njemu više neće imati pravilnu strukturu, već će biti iskidana, degenerisana. Znači, počeće da se tanji ovaj dermalni sloj i to se upravo dešava kod lipedema o kome sam pričala u prethodnom videu, znači dolazi do tanjenja ovog dermalnog sloja, pa onda ove masne ćelije se nalaze tik ispod kože zbog toga što vezivo nije zdravo. Zato kod lipedema i kod celulita, koji je, kažem, blaži oblik tanjenja dermalnog sloja, bilo bi poželjno uzimati bar 3 meseca silicijum na bazi suplemenata ili na bazi različitih lekovitih biljki. S druge strane, kada nema dovoljno silicijuma, koža postaje naborana, suva, perutava, prosto jednom rečju koža stari. I zbog toga se kaže da nedostatak silicijuma jednom rečju može se nazvati starenje. Koja je uloga silicijuma u zdravlju kose?
Kao što vidite na ovom poprečnom preseku, naša kosa, odnosno naše dlake, rastu iz korena dlake, odnosno folikula dlake, u kome se nalazi takozvana dermalna papila. U dermalnoj papili nalaze se specijalizovane ćelije koje stvaraju keratin. Kako se ćelije u dermalnoj papili pune keratinom, taj keratin gura ćelije sve ka gore i tako nam raste dlaka. Dakle, ako nemate dovoljne količine hranjivih materija koje će da ishrane koren dlake, jer vidite, znači ovo ovde plavo i crveno su, znači krvni sudovi, arterije i vene, koje dopremaju hranjive materije do korena dlake. Da bi se normalno stvarala dovoljna količina keratina u foliku dlake, potrebno je da imate dovoljne količine aminokiselina, silicijuma, ali i vitamina B grupe. Vitamini B grupe omogućavaju takozvano punjenje dermalne papile, odnosno oni ishranjuju krvne sudove koji se ovde nalaze, znači arterije su crveno, vene su plavo i omogućavaju normalno dopremanje kiseonika i hranjivih materija. Ako dođe do poremećaja u tom finom mehanizmu, dolazi do toga da se ova dermalna papila tanji i da folikul dlake se polako pomera ka gore, nema onda više kontakt sa krvnim sudovima i na kraju kosa opada. Zbog svega toga, ljudi koji imaju bilo kakav problem sa opadanjem kose, kao što je alopecija ili proređivanje kose ili alopecija areata, da kosa opada u pečatima ili prosto da imate krtu, lomljivu, tanku kosu, vredi da date šansu suplementima silicijuma u kombinaciji sa vitaminima B grupe, kao što je Inderma silika, znači on već gotov preparat, ima i silicijum i vitamine B grupe i potrebno je piti bar 3 meseca da biste videli značajno poboljšanje kada je u pitanju opadanje kose. Kakvu ulogu silicijum igra u stvaranju zdrave nokatne ploče i nokta? Pa vrlo slična priča kao i kada je u pitanju stvaranje zdrave kose. Naš nokat raste iz matrice, odnosno matriksa koji se nalazi u korenu nokta i takođe je za čvrstinu nokta odgovoran keratin, slično kao i u kosi. U noktima se nalazi takozvani tvrdi keratin, dok se u kosi nalazi mek keratin. Problem sa noktima uglavnom nastaje kako godine života odmiču, jer se smanjuje veličina ovog matriksa i matrice odakle nokat raste, zbog toga što dolazi do smanjenog dotoka hranjivih materija, kiseonika, aminokiselina i opet silicijum i vitamini B grupe ovde mogu pomoći, zbog toga što prvo poboljšavaju cirkulaciju i dotok hranjivih materija, a s druge strane omogućavaju normalnu funkciju enzima i aktivaciju različitih gena koji će podstaći fibroblaste, znači fibroblasti su ćelije koje stvaraju kolagen, elastin, keratin i sve ono što jednim imenom nazivamo vezivno tkivo. Dakle, ako imate krte, lomljive nokte, lako pucaju, lako se listaju ili su skloni gljivičnim infekcijama ili ako već imate gljivične infekcije nokta, vredi da date šansu silicijumu bar 3 meseca i da vidite kakve ćete postići rezultate, jer ćete sigurno drastično ubrzati proces kako nokat raste i kako se obnavlja. Poboljšanje već možete videti u roku od mesec dana. Nisam htela detaljno da ulazim u različite naučne studije koje su vezane za ulogu silicijuma u stvaranju veziva i kolagena. Sve one koje detaljno interesuje ta stručna tema ostavit ću u opisu videa linkove ka tim naučnim radovima, pa možete da pogledate detalje. Na ovom YouTube kanalu imate preko 250 različitih videa na veoma različite i široke teme koje su uglavnom vezane za ishranu, suplementaciju, zdrav način života, tako da pogledajte, još nešto ćete sigurno korisno naći za sebe. Hvala na gledanju i vidimo se. Pozdrav!